Ali mi smo odgajani na tome, jel? Kad kažemo... A da li treba to da preispitujemo? Sve što se desi sa promenom, se dese i dobre i loše stvari. Mi možda sada pričamo o tim dobrim stvarima koje mogu da se dese, ali kao za sve, ko zna koliko ima negativnih posledica, zato što nema ništa, ne postoji ništa što je 100% dobro i onda što bi se mi sada cimali da mi promenimo celo to kako bi promenili da to nešto bude dobro na prvi pogled, ali posle nekog vremena provalimo da to škodi nečemu drugom ili nama. Ali to je sve sad, to što pričaš je sve hipotetički. Naravno hipotetički. Ali takođe je hipotetički i to da ne promenimo. Jer i kad ne promenimo, izostaju nam sve one opcije koje nismo probali i onda u tom smislu nije neki argument kao i na jednoj i na drugoj strani imamo to da možemo da nastavimo, čak je gore možda na ovoj strani gde nema promene, jer onda smo u jednom identičnom istom stanju gde možda smo kao mnogo gore nego što bismo mogli da budemo.